Moja igračka na bolest.tačka naziv je humanitarnog vašara organizovanog i ove godine u osnovnoj školi Mladost sa učenicima od 1. do 4. razreda. Uvidom u naš letopis škole, bazar postoji od 2000. godine. Samo što se tokom vremena menjao, u početku su deca prodavala svoje igračke i rukotvorine, tako što je novac koji su zaradili odlazio lično njima, ali njihovom inicijativom od pre nekoliko godina novac se sakuplja i uvek se daje u humanitarne svrhe. Učenici su sami dali naziv ovoj manifestaciji koja je sada postala tradicija i oni biraju dete kome je u trenutku kada se održava vašar novac najpotrebniji. Vašar je postao tradicija, a humanost osobina koju deca prenose na starije. Njihovom inicijativom mi se trudimo da širimo vest o tome kada organizujemo vašar, tako da svake godine ima i sve više sugrađana koji nisu školski roditelji, a dolaze da doprinesu ovoj manifestaciji. I grad Vršac je stao iza najmlađih koji su pokrenuli ovu inicijativu. U ovoj dečijoj nedelji pokazujemo kako trebamo da se ponašamo tokom cele godine i da pomažemo našim komšijama, prijateljima, sugrađanima. Tako da ovakve i slične akcije biće organizovane i u drugim školama. Zaista je bogat program tokom dečije nedelje. Uključili su se sve ustanove kulture i obrazovanja, tako da od pozorišnih predstava raznih radionica u ustanovama kulture, tako i u školama su organizovani brojni sportski turniri, radionice, druženja, predavanja na različite teme, tako da ispratit ćemo većinu tih programa, tih dešavanja u našim školama i eto dati jednu poruku da ujedinjeni sa decom i eto uz druženje, uz jednu dobru atmosferu pokažemo da su nam deca zaista prioritet. A deca su ulozi dobrih drugara koji brinu o zdravlju svojih vršnjaka i svojom humanošću doprinose da se sva deca zdrava vrate igri. Šta vi prodajete? Ja prodajem sapune. Ko je pravio sapune? Moj tata i ja. Kad ljudi kupe to je sapune, gde ide novac? U onu kutiju za ono bolesno dete. Za vaše drugare, vi pomažete? Da. Prodajemo slatkiše i kolače. Jer i taj novac sve ide u humanitarne svrhe. Vi tako inače pomažete svojim drugarima? Da. Šta si ti danas izneo? Ovo. Jedino ovo ne. Ovo sam kupio. I za koliko se to prode? Sve po 50. Šta danas prodajete? Šta imate na tezgi? Igračke razne, koje nam više uglavnom ne trebaju. I kad to prodate, gde stavite novac? Ovde. Tako pomažete svojim drugarima? Da, skupljamo pare za jednog bolesnog dečaka kome treba operacija. Vi ćete da mu pomognete. I koliko se to prodaje? Jer to kupuju ljudi? Jer im se svi... Uglavnom, prodajemo svašta. I ljudima se to sviđa i vi to tako prodajete i onda sakupite novac? Da. Ja i mama jednog kucu, autić, keksiće i topotari u jednu kesicu da prebrojim koliko ima ovih kesica. 1, 2, 3, 4, 5. Koliko možeš da zaradiš, da sakupiš novca? Jedna je 50 dinara. Prodajem pops. Ko je pravio pops? Moja mama. Šta ti prodaješ? Mafini. Jer vole ljudi kolače, kupuju? Da. Ja prodajem gumice, ove što mirišu i stikeze. Dobar dan, šta vi prodajete? Ja prodajem cvetiće, zvečku i ove sokiće. Kako ide prodaja? Super!
Svoje omiljene slatkiše, igračke, ukrase i svežu limunadu, kao i bezbroj sitnica koje nešto znače, izneli su na Tesk, želeći da prikupe što više novca za malog Vuka Spremo, kome je potrebna pomoć. Akciji se možete pridružiti i vi, jer ono što se nama čini malo, za nekog je puno.